Tim Međunarodne agencije za atomsku energiju krenuo je iz Kijeva ka nuklearnoj elektrani Zaporožje kako bi izvršio inspekciju nuklearke. Stručnjaci Međunarodne agencije za atomsku energiju na čelu sa generalnim direktorom Rafaelom Grosijem nameravaju da utvrde nastalu štetu posle granatiranja u blizini nuklearke, za šta se Kijev i Moskva nedeljama međusobno optužuju. Reuters navodi da nema informacija kada će tim Međunarodne agencije za atomsku energiju stići do najveće nuklearke u Evropi i kada će inspekcija biti izvršena. Izvori TASA u Ujedinjenim nacijama su prethodno pojasnili da će misija ući u nuklearnu elektranu Zaporožje preko Kijeva i teritorije pod kontrolom Ukrajine. Izvor Ujedinjenih nacija upozna sa detaljima misije, rekao je TASU da u njoj učestvuju predstavnici 10 zemalja. Albanije, Kine, Francuske, Italije, Jordana, Litvanije, Meksika, Poljske, Srbije i Severne Makedonije. Objasnio je da predstavnici Rusije i Ukrajine nisu uključeni u misiju kako bi se obezbedila njena neutralnost i nepristrasnost. Napomenuo je i da će se inspektori baviti proučavanjem nuklearne bezbednosti u elektrani, ali ne i političkim i vojnim pitanjima, prenosi TASS. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.